Evanđelje po Luki, 13. glava. Pokajanje ili propast. U isto vrijeme dođe i neki javiše mu za Galilejce, čiju je krv Pilat pomešao sa njihovim žrtvama. On odgovori i reče im, mislite li da su oni Galilejci bili grešniji od svih Galilejaca što su tako postradali? Ne, kažem vam, nego ako se ne pokajete, svi ćete tako izginuti. Ili mislite da su oni 18 na koje pala kula u Silaomu i pobila ih bili više krivi od svih jerusalimskih stanovnika? Ne, kažem vam, nego ako se ne pokajete, svi ćete tako izginuti. Kaza i ovu priču. Jedan čovjek je imao smokvu posađenu u svom vinogradu i dođe da traži rod na njoj, ali ne nađe. Tada reče vinogradaru, vidi, ima 3 godine kako dolazim i tražim rod na ovoj smokvi, ali ne nalazim. Poseci je, zašto još da slabi zemlju? Ali mu on odgovori i reče, gospodaru, ostavi je još ovu godinu, dok okopam oko nje i nađubrim, pa će možda roditi. Ako pak ne rodi, poseći ćeš je u buduće. Isceljenje zgrčene žene u subotu, priča o gorušičinom zrnu i kvascu. A kad je učio u subotu, u jednoj sinagogi, gle, onda je bila žena koja je 18 godina imala duha izazivača bolesti i bila je zgrčena, te nije mogla da se sasvim ispravi. Kada Isus vide, dozva je i reče joj, ženo, oslobođena si svoje bolesti. I stavi ruke na nju, pa se odmah ispravi i slavljaše Boga. A starešina sinagoge je negodovao što je Isus izlečio u subotu i reče narodu, ima 6 dana u koje treba raditi, u te dane, dakle, dolazite i lečite se, a ne u subotnji dan. Na to mu Gospod odgovori i reče, licemeri, zar svaki od vas ne odvezuje svoga vola ili magarca od jasala u subotu i ne vodi ga da ga poji? A ovu Avramovu kćer, koju je Satana svezao, evo, 18 godina, zar nije trebalo osloboditi ove sveze u subotnji dan? A kad je to rekao, svi njegovi protivnici su se postideli, a sam narod se radovao za sva slavna dela koje je učinio. Tada reče, na šta liči carstvo Božje i čime ću ga usporediti? Ono je slično gorušičnom zrnu koje čovjek uze i poseja u svom vrtu, te uzraste i posta veliko drvo, pa se ptice nebeske nastaniše na njegovim granama. I opet reče, čime ću usporediti carstvo Božje? Ono je slično kvascu koji žena uzela i pomešala u 3 sata brašna, dok sve nije uskislo. Uska vrata, Jadikovka nad Jerusalimom. I prolazio je kroz gradove i sela, učeći i putujući u Jerusalim. A neko mu reče, gospode, je li malo onih koji se spasavaju? A on im pak reče, borite se da uđete na uska vrata, jer će mnogi, kažem vam, nastojati da uđu, ali neće moći. Kad domaćin ustane i zatvori vrata, a vi počnete napolju stajati i kucati na vrata govoreći, gospode, otvori nam, on će vam odgovoriti, ne znam vas otkud ste. Tada ćete početi da govorite, mi smo jeli i pili pred tobom, a ti si učio po našim ulicama. I on će reći, kažem vam, ne znam otkud ste, odstupite od mene svi koji činite nepravdu. Onda će biti plač i škrgut zuba, kad vidite Avrama, Isaka i Jakova i sve proroke u carstvu Božjem, a sebe isterane napolje. I doći će od istoka i zapada, od severa i juga,
pa će leći za trpezu u carstvu Božjem. I gle, ima posljednjih koji će biti prvi, a ima prvih koji će biti posljednji. U taj čas priđoše mu neki fariseji govoreći mu, idi i udalje se odavde, jer Irod hoće da te ubije. I reče im, idite i kažite toj lisici, evo isterujem demone, isceljujem danas i sutra, a treći dan ću svršiti. Ali danas, sutra i preko sutra treba da putujem, jer ne biva da prorok pogine izvan Jerusalima. Jerusalime, Jerusalime, koji ubijaš proroke i zasipaš kamenjem one koji su tebi poslani, koliko puta sam hteo da skupim tvoju decu kao kvočka svoje piliće pod krila, ali niste hteli. Eto, ostavlja vam se vaša kuća pusta. Nego vam kažem, nećete me videti dok ne dođe vreme da kažete blagosloven je koji dolazi u ime Gospodnje.